A sa nama su ovoga jutra otac i sin, Milan i Vid Vašalić iz Banatskog velikog sela kod Kikinde. Čuli ste kako sviraju, oni su naši čuvari tradicije s kolena na koleno, od pradeda do praunuka. Tako se prenose tradicija i ljubav prema narodnom muzičkom nasleđu. Na taj način su i naši današnji gosti zavoleli baš tu vrstu muzike. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Vi ste poreklom Krajišnici, je li tako? Da, a dolazite nam iz Vojvodine. Pa kako je to uticalo na muziku koju svirate? Pa kako da vam kažem, ovaj deo našeg krajiškog nasleđa, folklornog nasleđa, direktno ima veze sa našim predačkim zavičajem, dakle vuku naši koreni. Naprosto svaki čovjek treba da se identifikuje sa nečim. To je njegova neka prirodna potreba i neka želja i naprosto neki refleks od momenta kada se rodi pa do njegovog konačnog isteka. Mi smo igrom slučaja rođeni u tom nekom miljeu u našem selu, Banatskom velikom selu, koje je naseljeno kolonistima. I evo, počet ću ja od sebe, posle može moj sin da se nastavi na to priču ako želi. Moj deda jednom lepo to meni pisao. Sine, prvo mora da naučiš ko si, šta si, a onda ćeš lako i sa svetom i sa ljudima. To zapravo jeste tako. Tako da jeste, i mene i evo i mog sina su u mnogome odredila to naše krajiško kulturno nasljeđe, naše poreklo, što jeste naša neka muzička etnogeneza u kući. Dakle, svakako ljubav prema tradicionalnoj muzici ste nasledili od svojih predaka. Absolutno. Kako se muzika slušala u vašoj kući? Koji su se instrumenti svirali? Ovo je interesantno pitanje. U moje kući se nije slušala tradicionalna muzika samo i jedino. Naprosto, moj otac, pokojni otac i majka su bili deca cveća. To je bila jedna interesantna, romantična hippie generacija koja je volala ceo svet muziku različitih žanrova, pre svega rock'n'roll i blues. Kao takvi, ja sam bio okružen i takvom vrstom muzike. Moja starija sestra, koja je bila starija 10 godina od mene, slušala je Madonu. Tako da sam ja imao jednu širu lepezu od mog dede, koji je bio svirač tradicionalnih instrumenta, svirao na žir, na češalj, na diple, na tamburu, do, ne znam, svetske muzičke produkcije savremenog tipa. Tako da je ta neka muzička lepeza bila jako široka. Koliko instrumenta vi svirate? Pa, znate kako, često ljudi mistifikuju to nešto, kao Vašalj svira 12 instrumenata. Pa ne, ja se družim sa većim brojem instrumenata, oni me oplemenjuju i čine me boljim čovekom. A suštinski pronikao sam nekih 8, 9, 10 instrumenta. A koji vam je najdraži? A najdraže su mi diple. Zašto? Pa, krajiške diple jesu jedan instrument o koji sam se, ajde, mogu da kažem, možda ću se pežurativno izraziti i ogrešio, zato što to jeste instrument moga dede i moga očevog oca i njegovog oca, znači neki naš koren. I proučavajući tradicionalnu muziku, proučio sam valjda sve, a na kraju sam došao do onoga što jesam ja, to su diple. Diple su mi najdraže iz razloga što su oni instrument na koji se ne igra i ne peva, na njih se namenjuju poruke. Nije temperovan sistem po zapadnoevropskom podrazumevanju muzike, već je proizvodna želja i volja darovitog pojedinca. Eto tako. Da pitamo i vi da kako se seća svog prvog susreta sa tradicionalnom muzikom? Da li je odmah zavoleo na prvo slušanje ili su mu bili draži neki drugi žanrovi? Pa da. Ja se prvog susreta sa izvornom muzikom ne sećam, zato što je od uvek bilo naše kontakta i ljubavi između mene i te muzike. I to je muzika koju sam se ja pronašao. Ja sam konstantno bio okružen njom. I uz to nekako rastao sam i sve više sam zbog te muzike vremena, sve više vremena sam provodio sa ocem uz instrument. I proputovali smo baš, mogu da kažem, celu Srbiju i zahvaljujući toj muzici, ja sam danas Vid Vašalić, ali tako. Koliko instrumenta sviraš, koji ti je najdraži? Tato je rekao da su to diple njemu. Pa družim se sa poprilično mnogo instrumenta koji nisu samo izvorni. Sviram i gitare, i bas, i bubnjeve. Imam i svoj bend koji ne svira izvornu muziku. Bavimo se širom svetskom muzikom kao što su blues, rock, ska i tako dalje. A najdraži instrument, pa nisam baš 100% siguran, zato što na svakom instrumentu se izražavam sa velikom dozom ljubavi i svi instrumenti su za mene jednaki. Spajate žanrove, obojice volite rock i tradicionalnu muziku. Šta je zahtevnije? Pa, znate, za i izvornu muziku i za širu, za širu svjetsku muziku treba velika doza ljubavi i pre svega velika doza rada. I možemo reći da je teško i jedno i drugo.
ali velika ljubav. A uz veliku ljubav ništa nije teško. Pa i srodne su te dva žanra. Da. Koliko god možda ovako na prvi pogled deluju da se diametralno različiti, nisu. Znači, naprosto neka energija koju mi imamo u tom nekom rock-roll iskrenom izrazu, pronalazim u tradicionalnoj muzici. Znači, tako da su kompatibilni. Mi ćemo vam sada ponovo čuti o projektu koji se odnosi na Belgiju. Pričat ćemo nekog narednih puta. To samo govori o tome koliko je muzika koju vi svirate zanimljiva i van granica naše zemlje. A za kraj slušamo... Svirat ćemo kolo Vlasinka iz okoline Vranje. Vlasinka iz okoline Vranje, izvolite. Hvala vam. Dakle, Milan i Vid Vašalić. Vlasinka iz Vranjskog polja, ako se ne varam. Pa da čujemo kako to zvuči za sve ljubitelje i čuvare tradicije.